danas napuštamo Bagdad, idemo za Hila, tamo je održavanje festivala, danas je veliko otvaranje. Igralo i pevalo, a ujedno autobus je bio jedini način da razgledamo grad i da vidimo nešto više od Bagdada, obzirom da nije bilo bezbedno ići bilo gde sami šetati. A na samom početku festivala iza scene se zasviralo i zaigralo, neverovatno. Marina je bila inicijator. Naravno, obezbeđenje uvek sa nama, vode nas nazad. Svuda smo bili zaštićeni kao beli medvedi. Drugi dan festivala, krenuli smo na probu i potrudio sam se da snimim što više moguće okoline, naravno atmosfera u busu i dalje bila neviđeno dobra. Dok smo putovali na mesto gde ćemo održati probu u Hila, gledali smo opustošeni Bagdad. Nažalost, jako je tužno vidjeti ovu ruiniranu okolinu, jedne prelepe zemlje, pune kulture i divnih ljudi, zaista divnih ljudi. Skoro nisam vidio toliko ljudi koji te dočekaju s osmijehom, bez obzira na sve muke i nedaće koje su ih poslednjih 18 godina namučile. Ali videti sve te ljude, uprkos svim tegobama kojim je život naneo nasmejane, je zaista bila najveća nagrada koju je čovjek mogao da dobije. Iza nas se nalazi scena na kojoj ćemo sutra izvesti predstavu. Vi ovaj video gledate dan nakon završetka predstave, tako da, eto, pre dva dana smo izveli predstavu na ovoj sceni. Ja sam fasciniran iskreno ovom građevinom. Evo, krenut ću se u
krug da vam prikažem gde se nalazimo i gde igramo. Ovo je osjećaj neverovatan. Igramo u prokletoj kolevci civilizacije, ja sam fasciniran. Danas igramo predstavu. Jako sam uzbuđen, jako sam srećen, još uvek sam pod utiskom da sam zaista prošetao među zidinama Mesopotamije i da ću tamo igrati predstavu. Hvala vam što pratite ovaj put, hvala svima koji ste mi pisali na socijalnim medijima, u komentarima, svuda redom, na podršci, na ljubavi koju ste podelili sa mnom. Ja se nadam da ću ponovo doći u Irak. I pričao sam sa brdo ljudi ovde koji su stvarno divni ljudi, jako gostoprimivi, o tome kako se i oni nadaju da će jednog dana biti mnogo bezbednije ovde, da ćemo moći da dođemo i da slobodnije se krećemo. Za sada, nažalost, jedine snimke koje mogu da podelim s vama jesu snimci iz autobusa. A u autobusu Milan priprema prevod na arapskom za naš komad. Predstavom, idemo za hotel, kakvi su tvoji utisci? Vrlo sam zadovoljan. Izvrsna. Izvrsna. A najvažnija stvar, Irak voli našu predstavu. I sledeće godine dolazimo ovde. Prostora za sitne poboljšanje. To uvijek. Hvala Milane. Hvala vam što ste gledali još jedan video, hvala vam na svoj podršci koju dobijam. Ne zaboravite da zapratite ovaj kanal, da lajkujete i ostavite mi u komentarima šta vas još zanima vezano za Irak i za naše putovanje ovde. Vidimo se u sledećem videu.